Na kraju Moslavina Rijeka, Rijeka prolazi dalje boljim izvođenjem 11 teraca, s nama je pomoćni trener Radomir Đalović. Kako su ovi prvi dojmovi? Bilo je teški 120 minuta, još teže ovaj period kad su se izvodili 11 terca. Pa najteži sigurno ovo je bilo danas, baš loše, najbitnije od svega je taj prolaz. Znali smo da, gledali smo utakmice Moslavine, znali smo da neće biti jednostavno, ali nismo mogli očekivati ovo. Trener Kozmi je odmorio 8-9 igrača za utakmicu jako bitnu u nedelju, ali mi smo Rijeka, mi imamo 25-30 igrača i ovakve stvari su nedopustive. Mislim da igrači koji danas su igrali trebaju ozbiljno da se zamisle, jer ovako se ne predstavlja Rijeka, ovako se ne brane boje Rijeke i morat će podhitno to promijeniti ili sigurno neće imati svoje pozicije u ovom klubu. Jer ovo danas, samo srećno smo prošli posle 11 teraca i nadam se da nam se više ovakve stvari neće događati. Puno hvala.